mene. Kako prostitutka za koju znate, jer ste me zato kontaktirali da je dovedemo Amidžić šovu. Ogen Amidžić mi je rekao da se ne slušao. Mene su doveli glavni ljudi. Ja sam te doveo Amidžić. Mene su doveli glavni ljudi, ne ti. Za njima sam imala sastanak. Ne sa tobom. Sramota me sada. Sramota me sada, Marinković. Mene moja armija tražila kod glavni ljudi, sve znam. Molim vas, zakazite Macu za vređanje novinara. Hvala. Ne možeš ti sa mnom, bre, da se porediš, jesi normalno? Sedi prosim. Ne možeš sa mnom da se porediš, ja sam lično imala sastanak sa tim ljudima. Ne možeš sa mnom, bre, da se porediš. Ti ne možeš sa mnom da se porediš. Svi ovde znamo svaki na žute, jedno bar dva puta pare. Ne možeš sa mnom da se porediš. Ne znaš, nisi bio sa mnom na sastanku, sam bila sama. U Amidži show sam te ja doveo, rekao je ovdje, samo sreća slušao. Da si me doveo i ti bi išao tamo. A što nisi išao ti tamo? Išao, ja sam novinar, ja nisam kurva. A zašto si išao u neke druge emisije, a ovde nisi? Zbog čega? Ako si ti novinar. Šta ćeš na drugim televizijama na ovoj emisiji? Ovde ću da te dokrajčim. A ovde ću da me dokrajčiš. Sa čim? Sa lažima. Sa istinom, sinoć ja sam demantovala sve. Znači, ne možeš više ništa. Sluši, Saška, moram tebe ništa sa pitom. Sinoć je dokazano ko si i šta si. Ne možeš ništa. Saška, nemoj da me nerviraš. Saška, nemoj da me nerviraš. Alo, pa ja ti ka... Pa što te nerviraš? Stari, ja imam dokaze. Pa ja te pitam da...